Poštovani organizatori, učesnici foruma, dobar dan. Zadovoljstvo mi je što učestvujem na 20. Beogradskom ekonomskom forumu. Na samom početku svakako moram da konstatujem da bez obzira na krizu izazvanu pandemijom COVID-19 koja je pogodila čitav svet, brojke ukazuju na to da smo uspeli da sačuvamo privredu. Svi ekonomski pokazatelji govore da Srbija ima najbolji rezultat po pitanju privrednog rasta u Evropi. Naša država se odgovorno ponela i mislimo da smo u dobroj meri očuvali vitalnost privrede. Jedna smo od retkih zemalja koja je uspela da sačuva radna mesta i da pomognemo privrednim subjektima da ostanu likvidna kako bi se nakon okončanja pandemije mogla vratiti na nivo u kojem su bili. Izneću samo nekoliko podataka. Više od 160 milijardi dinara sredstava su prošla kroz razdeo Ministarstva privrede i predstavljala su dragocenu podršku privredi za mere održavanja oko 250.000 privrednih subjekata što se tiče likvidnosti. Međutim, ne smemo zaboraviti da borba COVID-a i dalje traje i da pored borbe za svaki ljudski život i za suzbijanje zaraze moramo da vodimo račun ekonomiji. To je život. I zato će naš fokus i cilj na kome ćemo predano raditi biti brži oporavak u narednom periodu kako bismo zadržali dobre ekonomske rezultate. Tako smo koncipirali i budžet za 2021. godinu. Najveći deo budžeta Ministarstva privrede i naredne godine biće usmeren na programe podrške privrede za nove investicije koje će nastaviti pozitivno da utiču na rast BDP-a. Podršku nastavljamo u tri smera. Na velikim investicijama, razvoju preduzetništva i unapređenju poslovne infrastrukture. U budžetu za podsticaj privredi izdvojeno 17,6 milijardi dinara, od čega za podsticaj za direktne investicije nešto više od 15 milijardi dinara. Za podršku razvoju preduzetništva izdvojeno je 2,1 milijarda dinara, od čega 2 milijarde za nekoliko programa podrške sektoru malih i srednjih preduzeća i preduzetništva, i to za nabavku opreme, za početnike u poslovanju, a jedan od programa biće posvećen i afirmaciji ženskog preduzetništva, kao što sam i najavila. Mogu da kažem da u ovom trenutku Ministarstvo privrede radi na definisanju elemenata tog programa. Kada je reč o infrastrukturnim projektima i merama regionalnog razvoja, u budžetu je planirano oko 1,6 milijardi dinara. Podsećam da program unapređenja zona poslovanja koji do sada davala rezultate angažuje deo sredstava lokalne samouprave i to se oslikava takođe pozitivno na rast BDP-a. Ono što je za nas od izuzetnog značaja kada su u pitanju investicije je da ni jedan projekat nije zaustavljen i da se nijedan investitor nije povukao. Naprotiv, najave dolaska nekih novih investitora je ohrabrujući naš signal. Cilj će svakako biti dovođenje visokotehnoloških kompanija, što će podići tehnološki nivo naše privrede i omogućiti otvaranje novih radnih mesta i to za visoko obrazovani kadar, a samim tim veće plate i veći standard života. Svakako moramo iskoristiti šansu i privući velike kompanije za koje se očekuje da će preseliti svoju proizvodnju sa udaljenih tržišta bliže matičnim zemljama. Srbija će nastojati da zadrži prvu poziciju po vrednosti investicije u ovom delu Evrope. U tom smislu nam je bitna i mini Schengen, ekonomski projekat čiji je cilj uspostavljanje jedinstvenog tržišta na Zapadnom Balkanu, ukidanje prepreka u razmeni dobara i usluga, kao i slobodno kretanje ljudi i kapitala. Stvaranje tržišta od skoro 20 miliona stanovnika sa ujednačenim uslovima poslovanja, uklonjenim birokratskim preprekama i sa olakšanom fluktuacijom radne snage bilo bi posebno atraktivno i za buduće investitore. Želim još da istaknem da će Ministarstvo privrede u narednom periodu pojačati aktivnosti na privatizaciji preduzeća. Naime, u narednom periodu ćemo raspisati javne pozive za 20 preduzeća od oko 70 koje se trenutno nalaze u privatizacionom portfoliju ministarstva, a za koje je to moguće. Inače, kada je reč o privatizaciji,
važno je napomenuti da Ministarstvo privrede ima razloga da bude zadovoljno dosadašnjim rezultatima. U prethodnih 5 godina uspešno su rešeni najveći izazovi kao što su veliki giganti Železara, Galenika, ETB, Bor i PKB korporacija. Verujemo da ćemo i za ostale velike kompanije naći rešenje. Očekujemo iskorake i kada je u pitanju privatizacija Petrohemije. Ministarstvo privrede će nastaviti sa unapređenjem poslovnog ambijenta za sve učesnike na tržištu. U osnovi snažne države je snažna ekonomija. To svakako ne bi bilo moguće bez teških, ali uspešnih reformi, koje smo sproveli na inicijativu tada predsednika vlade, a sada predsednika Srbije Aleksandra Vučića. Hvala vam.